Great. What is the name for of the guy? Oh yeah, I heard. No. I heard. I didn't know that he's with us. Yeah, I know that. But could you check? Did they change something about international buyout payments? Okay, waiting for your mail. Mi smo išli kod ljudi da se raspitamo, pošto mi smo bili novi u tom svetu agenata košarke, nismo znali da to tako ide. Da prostite sad, Miško nikog nije za***o. Da. Ćao Nikola. Ćao Nikola. Nikola Jokić, prvi put kada sam ga video, zaista nije delovao kao neko ko će moći da igra NBA. Izgledao je kao jedan klinac koji se bavi košarkom rekreativno. Nikola Jokić je neko koji je definitivno landmark agencije i jako je mnogo uticao na to da na popularnost agencije i na moju ličnu popularnost. Danas u Americi vrlo često kad pričam sa ljudima koje ne poznam i koje upoznam, otprilike druga rečenica koju kažem je I'm agent of Joker i svi znaju i automatski sam postao veliki u drugoj rečenici. Čovjek čita novine, eto, sazna za tebi i na neki način promenite život i promenite neko kompletno shvatanje iz nekog koji, eto, u Vojvodini sam igrao onako i otišao u Megu i onda, eto, nekako ta promena se nekako ispostavila da je najveća promena od tog momenta samo je išla gore, tako da. Teško je reći koliko mi vremena treba da procenim neki talenat, ali ja sam jako dugo u ovome, to je sad već 25 godina i mislim da mi ne treba puno vremena da u nekih desetak minuta igre se vidi u kojoj meri je talent prisutan i da li je to ono što bih ja želao da imam u agenciji ili ne. Miško je stvarno nešto uvek tu, uvek spreman, uvek je za, uvek može, uvek je nešto. Hussein is okay, will not be big trouble to fix it. Anyhow, Igor called me last night. It was very late, so I could not call the player. And I called him like an hour ago. And yeah, so probably after that, you know, in the afternoon. But for sure, I'm going to pass you some information during the day. Neka moja vikend rutina je da čitam sportski žurnal i ja čitam koliko je ko dao poena u svim ligama i tako sam jedne nedelje primetio da je neki klinac u juniorskoj ligi imao, mislim, 30 poena i 25 skokova, što su frapantne brojke i onako sam baš gledao, wow, svaka čast. Onda sledeće nedelje je ista rutina i sad on ima ovde 30 i 25. Ja kažem, jebo, tako okrenem njega. Njega stvarno niko nije znao i onda sam ja zamolio da tada ja napravi nekih par informacija dobije. Prvenstveno da li te skokove pravi što je jak. Ili zato što je i on rekao, ma ne, kao ovo je debeo, talentovan je i onda sam rekao tada ide tamo da pravi kontakt i taj kontakt je napravljen, on je pričao s njima, onda sam ja posle nekoliko dana, ali veruj mi, u to vreme se pojavila i Zvezda i pojavio se Stragi Stevanović, ali zakasnili su recimo jedno 4 dana. Da su bili na vreme, on ne bi igrao košarku danas. Jer tamo, taj sistem za njega, on je bio baš specifičan. Ostalo je istorija. Ćao, vidimo se. Kad sam išao na Nike Hoop Summit, Miško je rekao kao, nemoj da šutneš jednu, dve. Šutniš 4, 5, 6, pa nek oni misle da ti šutiraš, ti možda ne šutiraš, a nek samo da... Samo da se pokažeš, što je u stvari u tom momentu bilo jako bitno, da se pokažeš, da nešto vide, da ti znaš. Ja sam sad opet imao 18 godina i onda pokažeš se, eto, ispostavilo se da sam se pokazao, da je ispalo dobro. Nazvao sam mamu i tatu, da im kažem da sam potpisao,
možemo kupiti konja. Šalim se, ali to je stvarno, eto, stvarno je on prva stvar koju sam sebi kupio ovaj, kada došao do love. Baš je dragi. Barcelona je bila tim koji je bio jako zainteresan, mi smo praktično imali sve dogovoreno. U međuvremenu se javio Arturas Karnišovas iz Denvera koji je imao njegova prava i tražio je da on odmah na leto dođe u NBA. Ja sam naravno bio izričito protiv toga, ali sam mu dozvolio da iznese svoje mišljenje. On me je pitao da li se slažeš da će Nikolina karijera zavisiti od toga koliko bude uspio da se izbori sa svojom fizikom. Ja sam naravno to potvrdio jer to je bilo više nego očigledno. I sljedeća je bila rečenica ključna koja me razoružala. I rekao je, zar zaista veruješ da će Barcelona i neki tim španski gdje treba odvijeti na pozemicu bolje da urade njegovu fiziku i da povećaju njegove fizičke sposobnosti nego naš NBA program? Naravno, odgovor je ne verujem. A kada se to tako kaže, zaista se pokazuje kao logično da Nikola treba da ide pravo u NBA, što je suprotno mojoj filozofiji u tom trenutku. Ja sam tu imao neku dilemu, pogotovo što nisam bio toliko siguran da oni zaista njega baš žele i da zaista njega vide kao projekat. Nikola bi zaista volio da ceo život ostane ispod radara, da ne da ni jedan intervju, da se ne pojavljuje nigde i da jednostavno živi u svom svetu, u svom miru i sa svojim prijateljima. Bobby je potpuno drugačiji. Stani! Škola! Ovo sam išao u školu, osnovna škola. Kako si ćale posao, tako i treba. Kako te služi auto? Super. Nema bolji, vrate, realno. Nema, da. Gde ćemo da njegu najavimo, to je? Idemo! Opa! Stop tamo! Jednostavno, on je showman i zaista, ja sam i njemu rekao, ja sigurno imam igrače koji su napravili veću karijeru od tebe, ali ako pogledamo polaznu tačku, odakle si krenuo i gde si završio, možda najviše razloga imam da budem ponosan na tebe. Dakle, on dolazi iz Boljevca, iz istočne Srbije, ima 2.22, dosta fizičkih problema. Iz te pozicije on uspeo da napravi veliku karijeru, NBA karijeru. To je zaista za veliki respekt. Da je moj brat blizanac je ovde, drago mi što se vidi. Nastavljamo dalje, molim vas, uđite u halu samo, molim se. Završa se sezona, dakle imamo treću godinu ugovora, imamo pare od Nižnog, jedan deo, dogovorili smo settlement, imamo pare od CSKA, finansijski smo top. Možda igramo ispred zgrade. Što dalje od Radničkog dole nema, ko igra u Radničkom 9 minuta i tako dalje. I ja ga pozovem i kažem mu vidi, dakle, ono, kao u fazonu, ja ću ti nađem nešto. Znaš, neki možda 10.000 mesečno i to. Ali ja bi ti posavetao nešto drugo. U tom trenutku sam shvatio da je to najbolja stvar za mene. Znači, bukvalno ni 5 ni 6, bilo je može. Kad dođeš u Megu, jer Dejan je tu, stvarno radi dobro sa igračima. Drugo, tebi treba samopouzdanje, to je najbolje mesto za samopouzdanje. Ega, Mega je 500 eura mesečno, ali tebi to ne bi trebao da bude problem jer imaš ovo, ono i tako dalje i tako dalje. I 97% igrača bi reklo da ne dolazi obzir. U tom trenutku to nije ova Mega jeba, to je KLS. To je KLS, loš KLS. A pogotovo igrači koji su iz Evrolige, to svako bi treba da to odbije odmah i da bude čak i uvređen i tako dalje. Bobby je rekao, iste sekunde, može, hoću. I zato što je rekao, iste sekunde, hoću, mogu i tako dalje, što je dobio nagradu. On je glavni i odgovorni krivac što je meni ovako dobro u mom životu. Mega gubi 20 razlike. I posle utakmice, ono, sav, svi očevi, ja prozvam ga na sastanak i kažem mu, vidi, kad primiš loptu, okrene se od koša pola metra i šutneš fade away. Udariš u čoveka i okrene se pola metra unutra i tako dalje. Na kraju, kad se sve sabere, bit će razlika oko 10 miliona, ako radiš ovo i ovo. Ako radiš ovo, ići ćeš ovako, ako radiš ovo, ostaćeš tu, to je 10. Malo sam mu rekao, razlika bi bila 40.
vrate i meni stiže poruka, pap, i reku, uuu, kao, ja vrati, znači ne mogu da verujem ako sam stao. Pisalo je za to, za San Antonio i ovo bre, i naravno, da li sam ja saglasan s time i ja brate, čuj saglasan, može. On je, znaš, ono kao ovi futbaleri iz Ekvadora, oni kad izlaze na teren, imaju 96 rituala, kao. On je gori 12 puta. Ja iste sekunde kad se potpiše igrač, ja otkucam taj Twitter i podelim bukvalno moju radost sa celim svetom. Šta se dešava? Vrlo često klubovi ne žele iz nekih razloga da se to objavi u tom trenutku. Petak popodne, slabo se prati njihov profil u to vreme, daj da sačekamo ponedeljak ujutru i neki drugi razlog. Mene to zaista ekstremno nervira i ne prija mi, jer ja sam kao neko ko je pun energije, sad sam uradio i hoću sad svi da znaju. I onda sam dugo razmišljao kako ja da to uradim, a da ne uđem u sukob sa klubom koji mi decidirano kaže ne, nemoj da objaviš. I onda sam ja se setio, odnosno došao do jedne prilično dobre ideje, da ja, moj tweet bude zagonetka, neka rečenica koja zapravo nema previše veze ni sa čim, ali ko razume košarku može da iz toga zaključi šta se dogodilo. Možeš ti samo da mi pustiš WhatsApp raspored mlađih kategorija svih utakmica u Megi za sledeći vikend? Ne ovaj sada, nego onaj tamo, jer treba da uglavim nešto sa Mašom da odradim. Daži, raspored. Mega je oformljena kako bi se sačuvali mladi, talentovani igrači da u nekoj 18. godini ne propadnu, sa nekom idejom da se tu igrači iškoluju i budu dovoljno dobri da zauzmu ozbiljna mesta u Zvezdi i Partizanu. Nikada nije bila ideja da bi igrači iz Mege mogli da idu u NBA, nikada nije postojala ideja da bi Mega mogla da igra ABA ligu, nikada nije postojala ideja da bi Mega mogla da osvoji Kup Srbije. To je jednostavno nešto što se dogodilo, a uopšte nije bilo planirano. Mega je kao koncept, mislim, izuzetno značajna za srpsku košarku, jer je iznedrila masu reprezentativaca koji to ne bi bili da to kluba nije bilo. U ovom trenutku možemo da kažemo samo na prvu loptu, to su Marjanović, Jokić, Micić, Jaramaz i Zagorac. Ti igrači teško da bi dosegli taj nivo da nisu bili u tom klubu. Maša liči na mene karakterom, da, veoma su slični karakteri i dosta dobrih stvari je pokupila od mene, nažalost, i pokupila i one koje baš ne obožavam, ali generalno gledano, mislim da je jedna jako interesantna devojčica i... Onako ćeš izgubiti, tako da... Uživanje je da pratim njeno odrastanje. Si spremna? Sad nema zagrevanja. Nema se. Koji je rezultat za prošlog puta? Ja se ne sjećam, ja mislim da ja vodim se jedan ili dva razlike. Jedan. Jedan. Znači, igramo dva, ako dobiješ oba, prelaziš u lopu. Ja nisam od tada igrao. Stvarno? Pa da. Od karantina. Ajde, doćemo. Ajde. Ja sam košarku htela da započnem da treniram, pre svega da bi moj tata bio ponosan na mene. On se s tim nije slagao, on je smatrao da košarkom ne treba devojke da se bave. Međutim... Ja košarku gledam kao igru, kao neku ljubav. A on sa njegove menadžerske strane bi verovatno htela da taj pristup bude malo ozbiljniji. Ima jednostavno veoma visoko očekivanje od mene. Moja u tom trenutku desetogodišnja čerka je vrlo često pričala kako želi da bude fashion designer. Što mene malo i mrzelo da se bavim tim bojama, ja sam joj rekao, ovo je tvoj prvi zadatak,
svi su to komentarisali, čak je pisalo i u novinama da je Miškova ćerka kreirala dresu i svima je to bilo zanimljivo. U školi su uvijek svi pitali, jel moguće si ti birala one dresove? I ja rekao, jesam. Ja sam zaista bio zatečen, šokiran, jer je to bio pink dres i šorci bio neke tamne, zelene boje. Jer ako sam, ba ne dolazi obzir. Ma nemoj, ovo užasno je. Mi kažem, veruj mi, super. I reakcije su bile neverovatne. Neverovatne u smislu što niko nije ostao imun da nešto kaže. Bilo da su prelepi, bilo da su najružniji na svetu, da su jadni igrači što moraju da te dresove nose, pa do toga da sam ja gej, čim zalažem da ekipa igra u pink dresovima, ali nebitno je bilo da desilo se ono što je Megi godinama trebalo da uspe, a to je da odjedan put se taj tim ni kriv ni dužan našao u žiži nekih komentara i svi su čuli za Megu i ne samo u Srbiji, nego i van. Logično je bilo da se nastavi pink priča koja traje do danas, a verujem da će trajati i dok god taj klub bude postojao. To neka zaboravi da nema sina, nego da ima ćerku. Volim da igram sa tatom, ali nekad se tu dese male svađe, pošto sam, kao što sam rekla, ja sam njegova kopija i veoma prljavo igram. I navikla sam da ja igram prljavo, a ne da sa mnom igraju prljavo. I onda sto puta kaže, ba da, ja sam zaboravio, ti si ipak devojčica. Oba, bilo sam odlično, igrao si produžetke. Veliki uspeh. Ovo si znao. Da kod da sam igrao dva basketa sa nekom dobrom igračem. E, vratimo lopte i to je to, a? Eći. Baš. Donesi mi predmet Leo Westerman. Ja sam završio pravni fakultet u juna 88. godine i nisam imao 22 godine. Ono što je zanimljivo je da sam imao dosta dobar prosek, nešto malo manje od 9, a da nikada nisam pao ispit. Iako sam u to vreme zaista se bavio ozbiljno košarkom. Posle fakulteta naravno ide vojska i odmah po izlasku iz vojske sam počeo da radim kao advokatski pripravnik da bi 4 godine nakon završetka fakulteta počeo da radim u svojoj advokatskoj kancelariji. Bez ikakve ideje i plana da ću se baviti sportskim pravom, apsolutno. Na neko moje veliko iznenađenje bio sam veoma prodoran, jako su dobro prihvatali moje savete i odjedan put sam ja zapravo postao menadžer. Postao sam menadžer, dosta klijenata sam imao na tom nekom manjem nivou, da bih posle nekoliko godina rekao sebi, a zašto ne bih probao da nekoga prodam i u inostranstvo? Tražio sam neke kontakte i dosta sam putovao. Moj domet je bio toliki, govorim o inostranim transferima, bio toliki koliko je moja u to vreme Opel Frontera mogla da dobaci. Dakle, Makedonija, Mađarska, Rumunija, malo kasnije i Poljska. I jedan put je to nekako sve jako brzo išlo. Dakle, uspeo sam da napravim nekih 20-ak transfera u prvoj godini u inostranstvu, naravno najniži mogući nivo. Ali sam se jako dobro osjećao jer sam počeo da radim ugovore na engleskom, da upoznajem ljude i zaista sam u tom trenutku shvatio da je ovo, da je to posao kojim ja želim da se bavim do kraja života. E, možeš da odžiš? Moj prvi transfer je bio zaista lokalni. Branko Sinđelić je prešao iz Zemunske mladosti u Palilulski Beovuk i taj ugovor je sticajem nekih srećnih okolnosti sačuvan i dan danas stoji u kancelariji kao neka vrsta relikvije. Ja se sećam zaista svih detalja i pregovora i potpisivanja tog ugovora i kad god pomislim na taj, da nazovemo to, taj slučaj ili taj moj predmet, uvek me obuzme neka posebna milina i neko zadovoljstvo, jer ja sam u tom trenutku imao svega 29 godina. Bio sam dosta mlad za tako nešto.
Ja sam njemu prepustio moju karijeru. On me od tad uzeo i do 2010. Znači, eto, 15-16 godine on vodio moju karijeru. Da mi je rekao, idi u Kazahstan, ja bi išao u Kazahstan. Jer on je meni prvog dana rekao, ja ću voditi račun na tvoju karijeru. Ja se Miška sećam kao igrača nekih malo nižih liga. Malo tu je bilo zalizana kosica, malo, možda čak i neki stomačić. I on me zove, e, čao Miško, ja nisam ni znao da je čovjek advokat, nemam pojma. Ja znam Miška Radatovića da trpa po 50 poena svugde. I zove i kaže, kao, sine, hoću da ti budem ja menadžer. Šta da mi budeš? Menadžer? Šta je to? Reku, šta sam sad uradio, ne sam opet negde. Reku, sada treba imam policiju, otko znam šta sam. Ma ne, kaže, brate, menadžer, ti budem da ja, šta ja treba da radim? Ništa, ti ćuti, ja ću ti vodim računa o karijeri, da te pravno zastupam, da ti klapam ugovore, da ti nalazim klubove. To je bila tragikomedija. Ono kad ja dolazim, Miša Lakić, on uopšte ne zna da sam ja menadžer. Ne zna ni da sam ja igrač, ako ti nešto znači. I mi sedamo i kao on priča tebi, ja kažem ne, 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 pričaj meni. On kao, nije da on neće da mi ispoštuje, nego čovjek... Nema naviku. Nema naviku, ne znam šta se dešava. Na kraju smo to nekako priveli, kraju ispalo dobro, evo to onako u fazonu. To mi je bio kao san, jer ako je realno, mi smo popisali neki ugovor na 100 i nešto hiljada dolara, 95. godine, kad su ljudi imali platu 5 maraka, ja. Imam pola sezone i dve sezone nošenja patika i lopti u ortacima, ono koliko igri. To je promenilo život, bre, cijelo moje, pa to se slavilo na Galenici, 4 ulice, bre, u šatoru smo slavili. Znaš ti što je to bilo? 20.000 dolara, sveća se ja došao, oni mi dali u koverti. Ja ovako vozim neki kec, ovako neki golf, ovako iskrivljen, jedna guma ovolika, jedna ovolika. Idem na Galeniku, gledam onu kovertu da me ne napadne nešto, ono, stavio ispod, ovako da mi neko ne ukrade na semafor. To su bila vremena, ja se plaćalo u kešu i pola unapred. Ili, ako se dogovorim dobro, čak i malo više. Da, pa kao, to je ono... Jer to je u to vreme bilo jedino izvesno se dobio, ostalo je bilo u manji. Da, ostalo je bilo pitanje. I tu je tako nekako krenulo. I onda ja kad sam čuo da je još jedan igrač, pa treći, peti, sedmi, i to igrači koji su mog kalibra i mnogo jači od mene, ja sam onda izvalio u dobro je na pravo sam mesto. Jer kad su oni tu, dobro je. Ali kažem ti, nikad nisam, kako sam ga doživio prvi dan, ono, ću ti tu kao, bro, ja ću sve da ti rešim, tako sam ga doživio i danas. Čekaj, Jokić se rodio 95. Jokić se rodio 95. Kad su mi popisali po ljubi? 95. u junu, a u maju. U maju on se rodio 2-3 meseca pre toga. Tako da... Bila je to očigledno dobra godina. E, daj da ne zaboravim, Depeković? Zlatibor. I koliko će biti tamo? Biće. Biće odmara, porodice, tamo. Super. Nego, izgleda opet promenio telefon. Ja zovem ovaj... Pa mnogo... Novine. Bio mnogo, pa ljudi mnogo. Da, da. Baš se zanimalo dosta ljudi. Da. Imaš broj, imaš? Imam. Pa jesi živi, jebate. Super. A kako se osjećaš? Aha. Pa da, recimo u toku sledeće nedelje. Sad ću da pogledam šta igra Partizan. Vaši. Super. Super, pa znam, naravno. Vaši, ajde, poljubi malog pa smo na vezi. Vaši, čao čao. Miško je jedan ovaj jako veliki čovjek. Bolji je menadžer nego što je bio igrač, iako možda on misli da je to negdje onako između. Kad sam imao prvi menadžerski ugovor, to je bilo sa njim do završetka moje karijere, do prije nekoliko godina. Tako da sa njim imam isto jedan izuzetno prijateljski odnos i stvarno mogu reći da smo dobri drugovi, da znamo dosta jedan od drugog. Moje mišljenje je da ni jedan agent u Evropi ne gleda toliko utakmica koliko ja gledam, najpre zato što ja zaista to volim da radim i uživam u tome. Takođe imamo jako puno igrača i mnogo bolje će se moj biznis odvijati ako ja znam kako oni igraju i ukoliko imam informacije koje dobijam sopstvenim monitoringom, nego ukoliko to dobijam praćenjem statistike, izveštaja i mišljenja
drugih ljudi. Da se vuče da igraš? Pa vuče, povuče malo da igra malo da malo se šutne, malo se odigra neki basket. Već na dva koša za to treba ozbiljna kondicija. Ja igram jedno dva, tri puta godišnje na dva i mogu, još uvijek mogu, ovaj, ono moje, znaš već. Ono tvoje, na koš samo bez dodavanja, jel' tako? Dodavanje je ko 3 sekunde, zabranjeno. Znači, opet imaš nikoga, samo ti pravi blokove, jel? Pa ceo život sam imao, jel? Kogod je tebi pravio blokove, taj je napravio karijeru. Slušaj, nema ni jedan agent da igra u timu sa svojim jednim od najboljih igrača. Prema tome... To sigurno. Tu smo dali domaći zadatak s njima. Tako je, tako je. Može ovo, može ono, ali... Dođe čovjek praviti blokove, igrate zajedno, posle toga ga prodaš u Panathinikot, posle toga ga prodaš u NBA. E, to nema. To nema, Riđe, tu si zadao domaći zadatak. To kad bude sljedeći put neko, ja se povlačim. Pošta. Mi smo... jednog dana njegov otac i ja, koji je bio na mojoj strani, pozvali ga u kancelariju, sjeli smo da pričamo. Pre nego što je došao, ja sam napravio jedan izuzetno kvalitetan ugovor sa Partizanom, odštampao ga, spremio i pripremio, da tako kažem, bez bilo kakve prethodne komunikacije sa Partizanom oko toga. Ubeđivali smo Nikolu 45 minuta, sat vremena, on se tu lomio i tako dalje. I onda sam mu ja rekao da je Partizan zaista spreman da mu dan veoma dobre finansijske uslove i on kada je čuo da je Partizan spremio takvu ponudu, se zaista oduševio, promenio mišljenje i taj papir koji je bio spreman u mojoj kancelariji je potpisao. Nakon što je on to potpisao, ja sam pozvao ljudi iz Partizana, otišao u klub i rekao sam, evo, Nikola Peković je ovo potpisao. Uspeli smo to da napravimo sa puno napora jer želi da ide na drugu stranu. Ako vam se sviđa ovo što je potpisao, potpišite se i vi. Ako ne, nema nikakvih problema, nema ljutnje. On večeras odlazi za Vršac. Naravno, Dule Vujošić koji ima fenomenalan osjećaj, da kažem njuh, za mladi igrače, on nije dozvolio da taj igrač ode u Hemofarm. Oni su ga pretplatili, dosta je to bilo skuplje nego što je trebalo da bude, ali su dobili igrača koji je kasnije donao mnogo uspeha Partizanu i ne samo to, donao je i znatna novčana sredstva jer je Panathinaikos platio veoma veliko obeštećenje, tako da na kraju to je bila jedna win-win kombinacija, a i dan danas kad se sretnem sa Pekovićem uvijek mu kažem, šteta što te nisam pustio u Vršac. Taj put od Vanjice do NBA lige je bio jako brz. Jer u košarci, u sportu, u godine baš brzo prolazi. Kad sam čuo da se interesuje Panathinaikos, Željko Bradović, mislim, stareći, bilo je, to je stvarno, što se kaže, biti ovaj sa našim najvećim trenerima, Željko sigurno je naš najveći trener, ovaj, da je stvarno bila jedna velika čast. Dakle, dok god se radim ovaj posao, radit ću isključivo u interesu igrača. Mislim da o tome niko ni nema dilemu imajući u vidu taj transfer čuveni iz Spanulisa iz Panathinaikos Olimpijakos 2010. godine, gde sam ja svima pokazao da bez obzira kakva se cena plaća, uvek se radi ono što je u interesu igrača. Ja, znaš li ti znaš li ti ne znaš? Dakle, Olimpijakos je na vodi, ovi su gore u planini. Hilton je u sredini grada, u nekom nivou Polonakija i to sve i tako dalje. Meni su rekli, nemoj da ideš gore. Dakle, ja pet godina, od 2010. do 2015. nisam od Hiltona išao gore, samo dole. Jer koji brate, kao to, znaju ti sliku, mislim ti, ovi, su Grci. To je bilo, mama se. Grčka košarkaška scena 2010. godine kada je Spanulis prelazio iz Panathinaikos u Olimpijakos, kao i sljedećih možda 7-8 godina, je bila najturbulentnija scena u Evropi. Toliko emocija, toliko energije, toliko ljubavi i istovremeno toliko mržnje nije postojao niti će postojati negde. Taj rivalitet, taj animozitet je znatno veći čak i od ovog beogradskog ili istambulskog koji su isto
isto jako izraženi. Tako da, te 2010. godine, kada je Spanulis prešao iz zelenog u crveni tabor, desio se ogroman zemljotres u grčkoj košarci. To je trajalo čak neki 4-5, možda čak i 6 nedelja, gde sam ja svake nedelje išao na jedan dan u Atinu, pregovarali smo i to je bilo zaista vrlo, vrlo onako naporno. U jednom trenutku su se kockice sklopile, mi smo došli do dogovora. S druge strane, u Panathinaikosu su znali za te pregovore i ponašali su se na neki način uvređeno, odnosno nisu dali konkretnu ponudu, jer je po njihovim standardima bilo neprimereno da verovatno najbolji ili drugi najbolji igrač tima koketira sa najvećim neprijateljem. Dakle, bukvalno je to dogovoreno, to je potpisano i onda smo svi sedeli u našu prostoriju, nije išla nikakva informacija, su otišla tri kamiona, natovarili stvari, pokupili porodicu, vratili se, otišli dole, ušli u stan na Glifadi i tako dalje. Kad se sve to uradilo, onda je objavljeno. Panathinaikos i Olimpijakos sada, to je mržnja, ali to nije, to je deseti deo onoga što je bilo u to vreme. Jer su svi bili u parama i svi su bili u... Όταν προτεταθήκαμε, πιστεύω ήταν ένα κάτι σαν κάρμα, κάτι ότι σαν μοίρα έπρεπε να γίνει. Δεθήκαμε κατευθείαν από την πρώτη κουβέντα. Κατάλαβα ότι υπάρχει μια σωστή σχέση μεταξύ μας και ότι αυτό κάπου θα οδηγούσε σε καλό. Όπιστο κάζω τα ερώτηση με βέβαια τέσκο να σε οπρέδελε koje dete najviše vole. Tako i agentu je isto teško da kaže to je moj omiljeni igrač, da izabere jednog. Pogotovo to je teško meni, imajući u vidu godine trajanja i ogroman broj transfera koje sam imao, ali ako bih morao da kažem jedno ime, to je sigurno Vasilij Spanulis. Meni je ta priča zaista sjajna. Do you regret about something all these years? You never tell me. I don't know. I mean, like, probably yes. You know, when it was lockout, yeah, with Ataman in Besiktas, I signed Deron Williams. You know, and it was great. 2 months he was playing great. Yeah, I remember after, that. Yeah, and after 2 months, Ataman said, "Okay, I want the same story, but big guy. I offer him Lama Rodon." Oh. He jumped on it. So we signed the contract, and he was preparing to come. The deal will be done only if they make show of his wife, Kardashian, in Istanbul. So I was fully excited that I'm going to become Hollywood star, you know? And this story never happened, and I was not part in the show. And never Lamar Odom go on to Besiktas. Αποφάσισα να συνεργαστούμε. Δηλαδή, δεν το σκέφτηκα πολύ. Ήταν κάτι που ήταν από το ένστικτό μου. It's very difficult that when you think about your business and your future and you know that it's very difficult to repeat something what you did or practically impossible. So I mean like this 2010 when we moved from green to red and I mean like that kind of the transfer, that earthquake, that glory, you know, I don't believe that I will ever have the chance. In any other agent, this is like really really unique. It's really unique, but you know, we were always thinking about what would be the best for us, and you know, it's not easy, neither sides, mine and yours, to have somebody who's for sure full of confidence or full of knowing what we are doing. Se tiče tog samog transfera, jednostavno, mi smo zajedno procenili da bi za njega bilo bolje da se to napravi. On nije imao nikakve bojazni da to treba da napravi. Dogovorili smo se da ćemo sve probleme za koje smo znali da će ih biti rešavati u letu, da ćemo podneti sve žrtve za dobrobit njegove karijere. Vrlo hrabar pristup smo imali, vrlo odgovoran pristup smo imali i kada imate takav pristup, obično nagrada uvek dođe sama po sebi, a nagrada je došla jer je on sa Olimpijakosom koji je bio prilično
beznadežan slučaj, da tako nazovem, osvojio dva puta evropsku titulu sa prilično slabim timom i da je dva puta on bio MVP Final Four-a sa Olympiakosom. It was really hard, you know, yeah, because at that time you remember how I was close with Željko, really close. 2010. godine, kada je Spanulis napuštao Panathinaikos, trener je bio Željko Obradović, sa kojim sam ja u tom trenutku imao sjajne odnose, ne samo poslovne, nego i privatne. Nikada dolazak u Atinu nije prošao, da nismo bili zajedno na večer ili u kafiću i zaista bili smo veoma prisni. Ja sam potpuno bio svestan da prelazak Spanulisa iz Panathinaikosa u Olympiakos će pokvariti te relacije i da to više neće biti kao što je bilo. Ta činjenica, odnosno to saznanje me mučilo i bilo mi je prilično teško zbog toga. Odnosi su se naravno poremetili. Nisam očekivao baš da i 2020. godine ti odnosi će biti totalno zamrznuti, ali jednostavno, you know, it's not important, you know. It's sometimes, you know, that's why I tell you that you are unique and it's not about... Ήξερα τι έκανα, ήξερα που πήγαινα, ήξερα τι θα περάσω. Για μένα ο Μίσκο με το πέρασμα των χρόνων είναι κάτι παραπάνω από ένας ατζέντης, ένας μάνατζερ. Είναι πάνω απ' όλα ένας πάρα πολύ στενός μου φίλος. Έχουμε περάσει τόσα πράγματα μαζί και έχουμε μοιραστεί πάρα πολλά πράγματα μαζί. Και στο τέλος τα βάζω όλα κάτω και παίρνω την απόφασή μου. Και οι δύο πάντως είχαμε συμφωνήσει στο γεγονός ότι για μένα ήταν η καλύτερη επιλογή για να συνεχίσω την καριέρα μου. When I, let's hope, be 80 and go to Greek island and somebody recognize me, they say, hey, yes, that's the guy who did it like 2010, you know. I mean, you know, and I was proud that I was part of something that basketball people will never forget and remember in 30-40 years. You know. Και είμαστε και δύο νικητές. Είμαστε νικητές και όταν πάρουμε μια απόφαση θα κάνουμε τα πάντα για να βγει σωστή απόφαση. Πιστεύω ότι αυτό έπαιξε ρόλο σε όλα αυτά που κάναμε. Η εμπιστοσύνη ο ένας τον άλλον και το πνεύμα του νικητή που μας διακατέχει, πιστεύω είναι βασικά συστατικά. Together we start from very down and we become to very... Once I said, when you retire, I retire, but it's not going to be the case. I will go a little bit more. I always say to my daughter, you know, that this is the best example, you know, you do something what is really, really hard, what is with a lot of consequences and problems, but if you are proper, if you are right, what we were at that time, you get awarded after. Научи ме да никога не одустанам. Научи ме да бидам стрпљива, да радоно и трудом се може да се постигне и да ќе се тој труд на крај увек исплатити. Па јас се надам да мој тата поноса на мене, мислам да јесте, али увек може боље. Каде говоримо о оном првом навијању, детинству, то је у фудбалу ОФК Београд. A u košarci, kao što sam i napomenuo, beogradski radnički, jedni i drugi imaju nadimak romantičari, iz čega bi se zaključilo sam ja neka veoma romantična osoba, što baš i nije slučaj. Znam da si igrao jedan period isto u mom, da kažemo, matičnom klubu, gde sam ja isto... 20 sezona sam imao, razni ovoj, sve su bile dobre. Samo je jedna bila loša i to baš u Radničkom, koji sam najviše volao. A to je život. Da, i u Radničkom sam ja počeo i da igram i da radim kao trener i onda smo pričali o... baš o... I još sam imao taj maler da je Piva bio samo dva meseca trener. Da je Piva ostao tu celu sezonu,
ja bi odigrao super sezonu, jer kod njega sam imao odličan status i verovatno ne bi nikad bio agent. I ko zna dok li bi do gura. Ne, u košarci bi napravio mnogo više, ali u ovom biznisu verujem da bi napravio manje. Miško je izuzetno vredan čovjek, radan. Nije potrebno da govorimo o tome da je on vrhunski intelektualac, da zna svoj posao, da je startovao kao pravnik i položio advokaturu i radio kao advokat u krajnjem slučaju. Na taj način sam ga i upoznao gdje on mene zastupao u nekim određenim sudskim procesima. Tako da to što sam ja čuo u Rusiji o radnom talentu, on je jedan retko programiran, vredan i ambiciozan čovjek. Mislim da najvažniji transfer u mojoj karijeri je bio transfer Duda Ivkovića 2002. godine u CSKA iz Moskve. Naime, ja sam u tom trenutku već radio nekih 7 godina i bilo je puno dobrih transfera koje sam napravio, ali nijedan nije bio na tom nekom najvećem nivou i nijedan se nije mogao nazvati evropskim krem transferom. Igrači su pričali između sebe, Miško je fenomenalan, tako je dobar, ali bojali su se da nisam spreman da potpišem nekog Real, Barcelonu, CSKA. 2002. godine CSKA je bio zainteresan za Dušana Ivkovića, ja sam ga zastupao, pregovarao sam, mislim da sam napravio izuzetan ugovor i finansijski sa nekim oblicima garancije kojih nikada pre ni posle toga nije bilo i da sam položio, kako bi rekli, veliku maturu. Nakon toga stvari su se zaista promenile jer igrači pričajući između sebe više nisu imali taj strah. Govorili su, pa čekaj, ako je on dobar za Dudu Ivkovića, koji u tom trenutku ima 60 godina, veliko životno iskustvo, pa onda je sigurno dobar i za mene. I od tog trenutka se zaista sve promenilo i ta neka vrata koja su dosta dugo bila zatvorena, jer ja sam kaskao u nekom predvorju, bio sam predvorju tih velikih transfera, sam dosta dugo bio, su jedan put krenuli da se otvaraju kao nekim čarobnim štapićem i sve je krenulo da ide u ovom smeru u kome se agencija nalazi danas. Miško je daleko, daleko najuspešniji agent, ali ja ne želim o tome da pričam. Ne želim da pričam o Jokiću, o mladim igračima koje on uspio da afirmiše. Ne samo igrač, afirmiše i mnoge trenere, tako da ono što je objektivno, kogod je i iole objektivan, on čini veliku, veliku uslugu u srpskoj košarci. Evo, ću ti pokažem. Ovo mi je bilo jako drago. Bila je ovaj... To su kamelije. I ja sam ovaj... Kaže, jako uspevaju. Baš ispod ovog kedera. I glede, koji su to pupoljci. I one cvetaju u sred zime. Πιστεύω ότι δεν γινόταν να μην τα καταφέρουμε. Njegov uspeh ne doživljavam kao svoj, ali negde u nekom malom delu srca samo cepaj. Bravo. Znaš, ako me pitaš ko je Miško, brate, nemam pojma. Ja bih rekao jedan zaista veliki zaljubljenik u košarku.